7 finalista izbora za Zvezde Granda okupilo je preko 2000 ljudi u subotičkoj diskoteci Livka. Ovo je prvi put u nizu nastupa nakon finala na Tašmajdanu i to upravo u rodnom gradu pobednika Dušana Svilara. Rada, Silvija, Cobe, Dinča, Dule, Milan i Nemanja naizmenično su izvodili poznate nove i stare numere narodne i zabavne muzike. Pao je jedan veliki teret sa leđa i sa srca. Bilo je dosta pritiska, nervoze, uzbuđenja, straha i svega i kada se finalno veče završilo, svima nam je bilo lakše. Kako god da se završilo, a završilo se dobro. Koliko si ti zadovoljan svojim plasmanom? Ja sam prezadovoljan, stvarno. Recimo što se tiče ove turneje, sad počinjete i koliko će to da traje? Da, pa počinjemo. Prvi grad je vaš, odnosno rodni grad našeg Duleta. Onda sledeći mi idemo u Švajcarsku, a posle toga imamo 12 nastupa po gradovima širom Srbije. Dobro što su ljudi u Grandu profesionalci i što su utvrdili koji fazon peva, kome šta leži. Ja mislim da su pogodili svima, i kao i meni, i pesma je dobra, duboka je i stvarno dopada mi se jako, stvarno. Mada nisam čuo kompletno još u miksonu, pošto Valentina peva prateće vokale, tako će biti super. Super je, sve to što je bilo na Tašmajdanu je bilo jedno jako veliko uzbuđenje, jedno prelepo iskustvo, pevati pred tolikim ljudima. I ne znam, sad sam se naježila otprilike kad se setim samo prvog pojavljivanja na sceni. Utisak mi je fenomenalan, ja sam jako zadovoljna tim takmičenjem i posebno samim finalom, pošto sam navijala da se tako završi kako se završilo. I eto tako, došla sam ovdje u Suboticu kod vas da pevam i kod vašeg i kod mog favorita, tako da se nadam da ćemo večeras to dobro da odradimo. Kaži mi što se tiče tvoje pesme, da li je ona u tvom tom zabavljačkom stilu ili si se možda malo krenula nekim drugim pravcima? Ne, naravno, baš sam zadovoljna svojom pesmom i prezadovoljna, zato što je u nekom tako pop kabare nešto, ja bih čak i džez onako nekako provukla. I baš je onako super pevljiva je, melodična, ima savršen ritam i jako brzo ulazi u uvo, tako da mislim da će super proći pesma. Pa ja sam prezadovoljan, znači meni uopšte sad nije bitno ko je prvi, ko je sedmi, ko je peti. Recimo, evo, ako da budem iskren, svi znaju da sam ja skroman i iskren. Bilo mi je krivo kad sam ispao u prvom krugu, nisam se nadao da ću ispasti u prvom krugu. A recimo znao sam da i neću biti prvo mesto, tako da mi nije bitno to sad. Ko je prvi, ko je peti, svi smo tu, svi radimo opet zajedno. Znači Duletova je pobjeda i moja pobjeda. Eto, pozdrav za mojeg brata Duleta. Kaži mi tvoja pesma, sada na novom CD-u, da li si zadovoljan, u kom je fazonu? Pa pesma je 100% u Cobetovom fazonu. Znači baš mi je nova pesma legla, pesma se zove Karmin od Vanile, ja sam prezadovoljan. Mislim da će bude hit 100% pesma. Nikad je nisam zaboravio,
Novi CD sa 12 finalista će se pojaviti u prodaji za par nedelja. Do tada Zvezde Granda možete čuti širom Srbije, a potom i u većim gradovima Evrope.